On pravi razgovore. Ja ti kažem na Lora, neko tamo snima. Šta je to tamo? Ovo je onda tamo, otiši krenuli se tamo. Ovo je sve šio! Ovdje pa dolaš to pobori. Ovdje treba sve to pobori. Halo, sudija, po koga pozdravljaš? Jedno! Sudija! Halo, bre, glavanja! Jedno vas, delegat, nećemo da kažemo. Uo, sudija! Ajdemo publika, ne treba publika više. Kako nema zdravo? Kakav strani, čija to je ideja? Prvi televizije prenos. Bače, bre, bote. Halo, dečko, miri se malo. Uo, sudija! Ako i ovi budu kao oni tutubani juče i najbolji. Tako nešto. Halo, tutubane, pozdrav publiku! Evo te televizija! Ovdje ima mjesto, nije kao ovo god, kao ovo god. Ćao, pomoći. Ivo, jebimo i ti knjevo. Neće li da nas pozdrav ovdje, aj bata dobro. Imam ta bodo. Sudio, što se upravo što je tamo televizija? Obodno se odrađe. Ovo, sudio! Sutra na posao, šefa, ne smije ništa jebi ga. Uriđu i sad. Sad. Kući žena na posao. Ja. Hajde, Beli! Hajde, Beli! Ajmo, Željo, ajmo! Oni stari su pukli, mogu i ovi novi. Oni ju su pobedili vršu, su vršu. Svod je prijatelj. 1-0, da. Dobro, Branko, dječko. Gore si dobio do kladionice. Vodi za pivo. Ima tamo mesto, gore za... Ide pored Batista, ajde. Bravo! Ruka! Ruka, bre! Janko, na noga, na noga. O, zdravo, Brco! Ne, ja rekao, ni bre, ima neki. Sava je mislio. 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 Evo ga! Ovo je dobro. Pazi tu, ovo je...
Ajde, Beli, ajde! Daj mu lopu, jebote! Ajde, Beli, ajde!
Ači. Gde je Ači? Ovo Baja. Ovo tako je podrađeno. Čini se i raširi sa tražim. Ne dobijem. Bio nervozan opcija trenera. Šutiraju gol. Gino. Drugo se strane, prebaci cijet. Ajde bre, šta je? Cijelo vreme čak prita. Ajde bre, ajde bre. Bravo! Prst. Bravo, Šo. Evo, sad je
Ono dovaj, bre. Ne da li da gleda. Šta imaš ti? Pita mene šta je onaj uradio, a onaj tamo... Šta imaš ti pa se da? A, pa ti da ne, Ali čučni je mi. Pare ne dajem na kamaku. Yeah.
Vidjet ćemo se sutra.
Ne može će neko radi, ovaj bi dođe da da ne, ne, on lako. Ajde, 15 minuta.
A? Smanjili smo od dve. Kramba kaže četiri.
Evo gol.
Gorno! Ajde, priđite malo, Beli. Sad stojite sad sami tu. Ovaj opet bude koji je. Thank you.
Šta ga vataš, jebi ga? Dole... Šta mora da ga vataš? Plastiku ono. Tako si bio sve. A, otrilo je, jebo se pa sam ti. Jebo ti. Se mnogo da tovarim. Hajde! Hajde! Daj, daj! Daj mu! Ako neće sad da rođe! Sad je jedan, što je bilo sami? A rekao sam ti bonus, nisi imali bonusa da ga znam. Da bilo. Za farba. Ode pet igrača da igrati pa ne možemo. To da si bio kao najbolji. Vidiš kao ti imati. Ovako igraju lideri, Juventus. Ja, čovjek. Imam da ovo. Što bi kakvi, što bi kakvi.
kako promaši, nije mi. Majstorija promaši. Bravo, majstore. Bravo. Bravo, majstore. Da sajdi mi se na terenu. Ja da sam istrenirao, ti su jedna igru kluba. Ovo je majstorija. Jedna igru kluba kad ti ga istrenirao. Ovo je majstorija. Ajde, promaši ti to. Ovo treba znači. Ovo treba znači. Tako je. Ja ima da li ga smestija, najba. Tepeni su lepoći, bravo majstore. Želi ga ovaj jedalaj, svi ga kako se. Bravo, Šobi. Ajde, dobro, ti, hvala. Da, nije. To najbolje. Steno, Prvo nije trebao ni da igra taj. Ni on. Kupi mu bolje. Ajde bre. Nije, nije. Au, još je uprotovali. Hajde ga, Boško. Bravo, Vajkane, tako. Ome, celo vreme je bilo. Odavde vidi, celo vreme je bilo. Odavde vidi što pet minuta nije bilo. Odavde vidi što pet minuta nije bilo. Izlazi! On je uradio posao prvo po vreme. Onaj sud je pomoć. Kod Dinama. Izlazi! Ono je
juče primio takav bok. Hoće da dribla, e. Ostaj! Što stoje tako svi, to bi... Hajde, pokreni.
Vidi ga ovaj celje. Balite ti bosanci. Ajde mali, ajde mali, vreme prolazi. Ajde bre, ajde. Pa ni treba ni da igraš kad si povređen. Daj. Jebote, nema ti drugi igrač. Da ga udario jaja, ti nemaš jaja, sad te boli kuk. Seri ti, ej, ti, ej, dok ti, trener, jebo te, ej. Bravo, evo ga! Bravo, ajde, tako. Evo, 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 evo,
Ne znam da primite, ja to jebem.
Pa to tam žurite, jeli? To žuri, žuri sedmica. Ne bi to, pa nemoj da žuri. Lako. Hajde sad, jeli? Nemoj da žuri. Mori. Pa jebo te, šta je? Balca! Puno sudija! Jebo mu žure, ej. Kako bi? Polako, sedmica, polako. Bez golba! Bravo. Tako je. Dobre. Da žuriš sad. Če padne mrak. Sedmica, pa malo pre nisi žurio, a? Jeli? Ej, ovdje ima se, ovdje, njegu ne udarilo u glavu. Ajde, bre, ej. Petis ti, Petis. Petis, sad ću auto. Bravo, ajde. Ajmo sad! Nižu levo! Preko! A ne je to. To je lepte mu. Potez više, bajče ne. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Sad daješ karton! Sad je, sad te je malo pre nije. Malo pre nije, a? Ne boli te kriterijumi. Ne veš ludiju. Ovo mi nije dao kakvi. Nije to prvi put, ima je već tako. Treba da mu se dao i dam. Kad ti dao tako, tako, tako. Ima, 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 ima. Koliko oni to menjaju igrača, stalo menjaju igrača. Oni kod njih. Jebote, polman! Daj, zbog ti te neće biti!
Bravo, ajde, sami. Bravo! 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 Bravo!
seljačine, majke vam ga nabijem. Kuva seljači! Ruka! Da hoćeš ti, majmine? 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 Osamnaesticu, sačekaj ga posle. Jebem te, ustavi te, jebem te. Šta je cijeli te? Kako je vuče, ej! Jeste, dobit ćeš, evo, dođi ovde, majmune. Sedmica, dođi ovde. Da gledaš magarčino, seljačino, vidi beri kukuru samo, majmune. Hoćete na prvu kurac da se... Ajde, vreme, kraj! Ovo, sudija, ti si kriv za ovo! Da, sedmica, pre 5 minuta nisi žurio, a? Sad ti se žuriš, se ja činu, ajde da sa kurus tamo, majmune, jedna. Ajde, pederu, sviraj, pičko, jedna. Sviraj kraj, sudija, gotovo. Izlazi! Idi na njega, na njega. Ovdje je bio, ali ovdje je bio kao. Stoji to da je greška i tamo. Ne zaloga da ima. Ajmo, izlazi! Tako je. Šta je sad? Udario ga! Udario ga ovaj! Udario ga sedmice! Izlazi! Izlazi napolje, opsaj, pazi! Gotovo je studija, ej! Dok već će? Ovo je sad nazad, kako? Vrati nazad malo. Tako je, bravo. Tako je, rabi. Rabi to. Bravo, tamo je, to je neko sredo. Nećeš golmane, jebote! Zađi, zađi na njega! Oj, majmo! Polako, polako, okolo, polako! Golmanu, vrati, vrati! Golmanu, vrati, ej! Bravo! Ajde! Tak izide na... Vidimo da preseću. Ne, niko da ga preseću. Bravo! Bravo! Pazi! Bravo! Gle sad. Gdje je onaj, kada je onaj jedno da... Bravo! Nas, nas, avu! Nas! Bravo! A to je studio. Polako, deće! Da nijek ima više. Polako, polako. Kraj, sviraj kraj, gotovo! O, jebote, gledaj koliko vremena. 19, ovo je bilo. Tako je. Gotovo. Jel, doktorka! A si dole i ti davati. Najbolji je bilo. Najbolji je bilo.
Ništa, ništa.
Idemo se. Ovo mu je slaba pačka.